Zdravo ljudi, danas ovo što vidite ovdje je FS 120, jedan od starijih modela. Ovdje kao što vidite, ne znam da se vidi, 2007. godina, u pitanju je trimer koji je ovako malo stariji model. Dobili smo trimer, ima problem, zato radim i video klip. Trimer ima problem, neće da pali. Ja onako, kako neće da pali sunce? Mislim, nelogično mi. I svaki put ja upalim trimer. Međutim, kada trimer odradi, ostavite ga da se ohladi, on neće da upali. Znači, ja na to nisam obraćao pažnje, ja sam jedan dan ga upalim, odradi nešto, pa ga ostavim, pa sutradan ga upalim. Međutim, nikad ga nisam palio polu hladnog. I jednostavno nisam imao takav kvar na ovim trimerima. Rijetko dolaze, a i rijetko ih ima. I rijetko se i kvare. Ovaj je 2007. godište. Jedan od prvih tih, što bi se reklo, što je dolazio kod nas ovdje. Ovo je godište onog mog Alco trimera. Znači, to je, ljudi moji, ozbiljne su godine i ozbiljan je rad u pitanju. Trimer je jako, jako dobar. Šta da se kaže između ostalog za uvezu ovoga trimera ovdje. Ovo je jedan od najpotvrđenijih stilovih uređaja. Znači, ovo bi ja mogao nazvati poluprofesionalno. Ako kose sa Demonom, šta tek s ovim da se radi. Moja preporuka je 250-260 pa gore za uslužnu košnju. Međutim, znam ovke koji su radili s ovim trimerom. Kad uzmete ovo u ruku i kad uzmete bilo koji kineski trimer u ruku, onda znate zašto je kineski, a zašto se ovo cijeni. Jako, jako dobar uređaj, po meni težak za ovu kubikažu. I ovo što ovaj uređaj izvlači iz ove kubikaže, iz ovog Fi klipa, znači ovo je Fi 378, ne znam, nije, sad tačno nisam u katalogu, a Fi 44, kineski trimer od 52 kubika, ljudi moji, onda se zapitate koliki klip moraju da stave da stignu 450. I to je to, trimer smo riješili. Vjerovali ili ne, znači samo smo ga izduvali, oprali, sredili, bio je jako, jako zapušten, jako prljav. Sredili smo filter vazduha, novu bacili, novu svjećicu, jer ja nisam imao razloga bilo šta da diram. Trimer jednostavno djeluje sasvim ok i sasvim dobro, znači kad upali radi savršeno. Nema nikakvih promjena u radu, znači top. Jedino eto to što se dešavalo, kad ga ugasite, ne možete ga poslije upaliti dok je polu vruć ili vruć. Sad sam kosio sa njim neki sat vremena, pa sam dao jednom komši da kosi, pa smo ga gasili, palili. U toku 3-4 sata nije bilo nikakvih problema, ali poslije izduvavanje, produvavanje. Nekad kvar koji je otprilike izgleda ozbiljno. Ovaj trimer je nošen kod 3-4 majstora, niko nije uspio da riješi. Ne znam ni ja šta je bilo, ja sam samo ovo oprao, izduvao, trimer radi. Šta je bilo, Bože moj? Ne bi da nagađam, jednostavno, trimer je sasvim, sasvim ok i korektan.
Ljudi moji, toliko od mene i pozdrav. FS 120, jako, jako potvrđen, jako, jako dobar uređaj, jako skup uređaj. Ako imate nešto da valja, to je ovo, ali bože moj, i Kineze od 200 maraka radi. Tako da, moj komentar je tu, takav. Postoje trimeri za malo para koji rade. I to je to. Eto, pozdrav.